A na današnji dan se i posti. Danas je petak. Sveti Pantelejmon je i seoska i crkvena slava u Lepini. U 9 sati počinje liturgija i na ovaj dan okupe se meštani ne samo Lepine, već i svih okolnih mesta. Nekako je avgust mesec praznovanja, pa smo nakon Svete Petke, nakon Lapljeg sela u Lepini i najvažnije, kako kaže sveštenstvo, jeste da se verni narod okuplja na liturgiji. I ono što je zanimljivo i što raduje najmlađe jeste što mogu pored crkve da se kupe neke sitnice, igračke, a tu je i ringišpil u selu koji okuplja najmlađe i oni se najviše raduju tom saborovanju. Takođe, ono što je bitno za tradiciju svake slave jeste da iz godine u godinu uvek se prijavljuje i veliki broj ljudi da budu domaćini. Kažu da najpre kolač uzimaju za zdravlje svoje porodice, ali i za napredak. I nekako je najvažnije na današnji dan da pristupimo liturgiji i da jednostavno pomolimo se Bogu i poželimo sebi, ali i svim drugima sve najbolje. Ono što je bitno za današnji praznik za Svetog Panteliju, narod tvrdi da je brat Svetog Ilije. Po običajnom kalendaru danas je dobar dan za započinjanje poslova ili odlazak na veliki put. Svuda se održavaju veliki vašari, a Sveti Pantelejmon se na ikonama predstavlja sa kutijom sa lekovima u rukama. Mnogi Srbi slave Svetog Pantelejmona kao krsnu slavu, mnogi nose ime ili prezime po njemu. A u Lepini je naša Aleksandra Ničić i ona razgovara ovog jutra sa domaćinom slave. Saška, dobro jutro tebi, dobro jutro i domaćinu i srećna crkvena, ali seoska slava i tebi i domaćinu. Dobro jutro, Dragana, tebi i svim našim gledaocima. Kao što si napomenula, Lepina danas proslavlja svog zaštitnika, Svetog Pantelejmona. Veliki praznik za ovde meštane Lepine, sa nama ovoga jutra, Dejan Dimić, koji je ovogodišnji domaćin slave. Dobro jutro i hvala što govorite za jutarnji program. Srećan praznik i srećno domaćinstvo. Hvala i vama i pre svega da se zahvalim što ste došli da snimite i uveličite ovaj današnji dan. Kao što znate, danas je Sveti Pantelejmon, slava seoska, ja sam domaćin ove godine. Kako običaj nalažu, velika nam je čast što smo upravo mi domaćini i to je bila naša davna želja. Evo došao taj trenutak. Veoma bitan datum za naše selo. Nema nas mnogo, tako da je ovo trenutak da se cela porodica okupi i da proslavimo na najbolji mogući način. Kao što vidite, imamo tu i dosta igračaka i za decu, tako da će oni najviše da se raduju. Ringišpil, trambolina, svakako da je to veoma bitno za njih. Svako iskoristio bi priliku i da budućem kolačaru čestitam i da sledeće godine se ponovo okupimo i da proslavimo ovaj datum na najbolji mogući način. Što je najbitnije, tradicija u ovom selu se, da kažem, iz godine u godinu ponavlja. Svake godine se uzimaju, da kažem, kolači za narednu, da kažem, godinu. Tako je. Za ovu godinu javio se takođe Stefan Mitrović da uzme za sledeću da bude domaćin. Ima nas malo, tako da se smenjujemo. Hvala Bogu, javio se iz drugih sela, dolaze ljudi, uzimaju. Bitno je da kolač bude ovde kod nas zastupljen i da se proslavi na najbolji mogući način. Recite mi, vi danas, sem ovde u, da kažem, crkvenom dvorištu, proslavljate i kući i svi meštani Lepine proslavljaju ovaj dan. Tako je, to je prilika da se porodica okupi i oni koji su otišli da dođu u svoj rodni kraj, da se prisete nekih davnih trenutaka gde su odrastali i da ponovo budu sa porodicama, komšije, prijatelji, kumovi, da se svi okupe i da zajedno proslavimo. Evo, koju poruku šaljete svim meštanima Lepine? Da dođu, da proslavimo, da dođu na liturgiju koja će uskoro da počne. Tako da, to je najbolja poruka za sve one koje treba da budu ovde. Hvala puno, Dejane, na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Sve najbolje.
Evo, Dragana, naši gledoci su čuli mog sagovornika. Liturgija ovde u crkvi Svetog Pantelejmona počinje u 9 sati. Eto, informacija za sve one da dođu u što većem broju na obeležavanju seoske slave ovde u Lepini. Saška, hvala tebi, hvala i tvom sagovorniku.